Predsednik Slovenije Danilo Tirk izjavio je danas u Prištini da dobri odnose Slovenije i Kosovo utiču ne samo na progres u ove dve zemlje, već i na stabilnost celog regiona jugoistočne Evrope. Izveštava Budimir Ničić. Nakon sastanka sa predsednikom Kosova Fatmirom Sejdiuom, slovenački predsednik Danilo Tirk izjavio je da će Slovenija nastaviti da podržava Kosovo na putu ka evropskim integracijama i najavio nastavak saradnje u okviru civilne i vojne misije. Tirk je istakao da veliki korak za Kosovo predstavljaju nedavno održani lokalni izbori, koji su po prvi put bili organizovani bez pomoći međunarodne zajednice. Slovenijo i Kosovo dugu tradiciju međusobnog razumevanja. Slovenija i Kosovo imaju tradiciju saradnje i dobrih odnosa koji direktno utiču na mir i stabilnost regiona. Moja poseta Kosovu dolazi u važnom trenutku posle lokalnih izbora koje su same organizovale kosovske institucije. Slobodni izbori i učešće Srba su ohrabrujući koraci za državu Kosovo. Da je politični razvoj na Kosovu pozitivan. Kao uspehe Kosova, Tirk je još naveo učlanjenje Kosova u Međunarodni monetarni fond i Svetsku banku. Govoreći o viznoj liberalizaciji, predsednik Slovenije je kazao da zvanična Ljubljana podržava politiku liberalizacije viza za Kosovo. Pravica do slobode gibanja. Ukidanje viza kao instrumenta slobode kretanja treba uvesti za sve zemlje jugoistočne Evrope. Države v jugovzhodnoj Evropi. Predsednik Kosova Fatmir Sejdiu zahvalio se Sloveniji na podršci koju ova zemlja pruža institucijama i narodu Kosova i njenoj konstruktivnoj ulozi na međunarodnoj sceni. Republika Slovenija na scenen drkomtare. Angažovanje Slovenije na međunarodnoj sceni za nas je veoma važno, pošto se ne radi samo o odnosima dve zemlje, već o tome da se međunarodnim centrima objasne razlozi nezavisnosti Kosova. Slovenački predsednik razgovarao je i sa premijerom Kosova Hašimom Tačijem, predsednikom parlamenta Jakupom Krasnićijem i komandantom KFOR-a generalom Markusom Bentlerom. Sa predsednikom Slovenije na Kosovu je boravila i ministarka odbrane te zemlje Ljubica Jeluš, koja je najavila da će Slovenija donirati 1.800.000 evra pomoći za formiranje kosovskih bezbednosnih snaga. Za Glas Amerike iz Prištine, Budimir Ničić.